Osvarno je lepi sunčan dan u Opatiji, 6:15 je. Ustajem i palim dalje, vozim Jadranskom magistralom i ideje da idem u Trebinje. Put. Brz espresso, idemo dalje. Mogu bi da izguglam kako se zove, ali sasvim sve jedno. Lepo. I ovo što ću sada kažem, će da naiđe na polemiku. Nisu oni budale što mi je himna Lepa naša. Lepa je stvarno. Jadransko more poznato po čistoj vozi, a za mene ovo čista emocija. Nalazim se u jednom zalivu između ovih ostrva, odnosno sa leve strane kopno, s desne strane ostrvo. Kao mali sam bio potpuno bezbrižan, roditelji su me vodili na more. Tad se Jadransko more zvalo naše more. I davnošna želja mi je da se provozam baš ovim motorom, baš ovom putanjom i evo to sad radim, onako malo sam emotivan i zbog toga što sam zadovoljio te neke svoje dečačke snove, a i lepo vreme, mnogo lepo. Da put nije neki, da ima mnogo krivina, ima upozorenje za motocikliste da je opasan, ali ja vozim jedno 50 na sat i uživam. Ovo je 267. uvala, ovako prelepa sa ovom bojom, tirkinznom, potpuno fascinantno. Idemo dalje. Ako bi bio jedan datum u toku godine koji treba da izbegnem za put, to bi bio današnji. Vikend, počinje avgust, sve koje gužve u pičku materinu. Ali, u toj sam lini biznisa, ću da budem youtuber, driver, vlogger. Mogu da naručim odavde da ne idem tamo? Ajde, možem. Pa kapućino i koluzija. A kaže mi za kanal, baš me interesuje. Šta znam? Za kanal. A sva nije, ja volim pogledat ovo, šta ima iz ovaj. Od susjeda. Dobar je kanal. Da vidim ko ovaj. Da, e, ti gledaš, Vica? Eto, vidim da te i ode gledam. A ja volim vidjeti šta susedi kažu, nema. Evo, šta kažu susedi. Ipak sam odivao treći put autoput. I evo sam ispred Trogira, pa da tamo ide Split. I nisam se pokajao.
došli smo obet sa komšijama u... Gde smo mi sada? Šta misliš? U Makarsku i idemo dalje. Idemo prvo u Mostar, ipak vidit ćemo Mostar. Ćao komšika! Probudio sam se u hotelu Mostar. Ono snimamo Mostar, pa idemo u Devi. Objasnit ću. Juče sam pošao iz Opatije i vozio sam onom Jadranskom magistralom. Bukvalno sam svaku ulicu video. Bila je jako visoka temperatura, 38 stepeni, 39, nekad i 40 i po. Imao sam pokušaj da budem na autoputu, bilo me strade me ne ubiju, gastarbajteri krenuli na odmor i ovi Švajcarci i Nemci našeg porekla krenuli kući. I kad sam došao da se vidim sa prijateljima u Makarsku, klopao sam, jednostavno nisam mogao dalje više. Planirao sam da idem u Trebinje, međutim do Trebinje ima sat i po vremena više nego do Mostara. Šta pa fali da malo posetimo Mostar, ovaj predivni grad. Popio neku kafu. Ja sam došao sinoć. Pamem vrak, nisam mogao ništa da snimam. U starom gradu se ne služi alkohol, saznao sam. Idemo da snimamo most, pa idemo u Trebinje. Aleksa Šantić, jedan od najznačajnijih pesnika Srbije, rođen je živo u Mostaru, ozbiljan intelektualac, pamtimo ga po njegovoj pesmi o Emini, gde se on vraća iz hamama, zamirisala kosa, mogu da se stavim u njegovu situaciju, i kaže, ode pesnik, ode Emina. Evo njegovog spomenika, a malo dole, ovamo je Emini spomenik. Ko je Ćutić je ušao u legendu, drži jorgon, bokal vode, a mi idemo dalje. Sada ću da se prošetam starim gradom u Mostaru, koji je fascinantan. Sinoć ću vatim sebe onako umoran, došao sam oko 9. Pa kažem, jebote, 10 imam Valtre Brani Sarajevo, ona scena. I to me vozi ono jedno, 20 sekundi. E, jebote. Mostar! A ovo dole je reka Neretva, koja je glumila u mnogim partizanskim filmovima. Uglavnom nije bila na našoj strani, nije bila nama naklonjena. Reka heroj, glumac. Inače, Mostarski mostovi lep, stari. Dugačak je 50 metara, visok 19, širok 4 i viđuli smo na televizijama jake stamene mladići kako skaču. Već mi je neprijatno kad pomislim da bi recimo za neku opkladu trebao da skočim. Postavili su ove stepenike. Verovatno se dešava problem kad pada kiša. Naučili na teži način, pretpostavljam. Gledam ove čemprese ili borave, šta su, izbjegavam da kažem tu je, kad kažem tu je će pitu gde je, abe, onaj vinograd ove tu je, izgleda bez skoro kao Toskana, međutim, vozim se po zapadu, nisam vidio nigde pepirić,
od Opatija na dole, već od Omiša, Split počine đubre. Ušao sam u Bosnu, đubre koliko hoćeš svuda, ne dopada mi se. A kad odemo da budemo upušljenici na zapadu, ne bacamo đubre, a ovde bukvalno svaki kvadrat od 10 metara ima pakli su cigareta ili limenku nečega. Mostar je u onom ratu pre 20-30 godina kad je već bio. Ove bile su i jedna i druga i treća vojne formacije, sve patriote. Majstori, nije patriotizam da ubiješ komšiju. Patriotizam je da naučiš dete da ti ne pravi đubre, da ne baca, da ne prlja, da malterišeš kuću, da središ dvorište, da kažeš dobar dan komšija. To je patriotizam, a ne da se uvatiš za pušku, za nož, da kolješ, da ubiješ. Budite patriote, volite svoju zemlju. To bude čist i lepo. Ovo što sam rekao, naravno, da nosi samo na Bosnu. Odnosi se i na Srbiju, Makedoniju, Crnu Goru. I nas, Balkance, koji smo izgleda zarobljeni sa pogrešne strane civilizacije. 9.35, temperatura 36. U Bosnu, najtopliji dan u istoriji merenja, najavlju do 42 temperature. Milina! Jer mi neće bude ladno. Ta-da-ta-ta. Nema 10 sati, 36 stepeni. Abe, sam sam birao nadimak strongman, da sam bio smart man, oprezan man, pa kaj neću danas. Da nego bate strongman, ide i briga me šta će se desiti. Idemo dalje. Kao i uvek, pola sata pre dolaska u mesto gde sam pošao, pravim pauzu, nema zajebanci, skoro 40 dana sam na putu, ko zna kada će mi padne koncentracija, a najveće vjerojatno će ono da se opustim. Ne, samo što nisam stigao. Zreke u cibate. Ljudi koje ja poznajem kažu da su dva najlepša srpska grada, Prizren i Trebinje. Ja sam sada u Trebinju, zaista je lep, ima ovu Trebešnicu reku, ali ono u čemu mi koji smo se malo školovali pamtimo Trebinje, to je ovaj gospodin ovde, zove se Jovan Dučić, on je rođen ovde, kasnije išao na školovanje u Beo Svet, u Ženevu, u Cirih, tako beše, drugo je sa Aleksom Šantićem, jedan od naših najznačajnijih intelektualaca, akademik. Inače, malo je poznato da je Jovan Dučić imao, mislim, malo je poznato, poznato, ali se ne spominje toliko jaku diplomatsku karijeru. Počeo je kao naš zastupnik u Istanbulu, Sofija, Rim, Kairo, Madrid. 1941. godine, nakon povratka iz penzije, bio je naš zastupnik u Madridu. Kada je Španija priznala nezavisnu državu Hrvatsku, on se povukao, dao je ostavku i prešao u neutralni Portugal. Iako mnogi tupsuni veruju da je ovo Tito, nije Tito, ovo je Dučić. Dučić je inače volao da imao je viziju da od ovog Trebinja napravi jedan veliki muzej. Krenuo je
sa statom Njeguša koji on napravio skuplje umjetnička dela i zavešto je svom gradu. I to je to, idemo sada dalje. Kakva koincidencija? Lepota što su na Vujrom. Da bi onda, znači, faktički ideš na Višegrad, Moku Goru. Sati u Trebinju, uvati me crv, samo sam 40 km od Dubrovnika, koji se spustim da se bučnem, onda mrzim da se vraćam ponovo preko Trebinja, pa gde bi mogo da idem, pa da li na Žabljak, da li da odem na Ohridsko jezero, jebote kakav osjećaj slobode, a, baš dobro. Sad idem prema Mokroj Gori, možda svratim, možda ne svratim. Ima još dosta da vozim i hopefully večeras u Nišu. Izlazim iz Užica, zašto nisam snimao, pregrijao mi se telefon kojim snimam, pregrijao mi se telefon kojim radim navigaciju. Šta ste propustili? Pa, malo Drine, onda onu branu punu đubreta, propustili ste kako Čika Strongi savladava granicu, propustili ste jednog finog mladog policajca koji mi je prepoznao glas, neću da pričam pod kojim okolnostima, i evo sada još par sati pa sam u Nišu. Dotle ću da smislim i odjevu za ovaj serijal. Ja sam Nenad Matić iz Smedereva, Radinac kod Smedereva. Pratio sam te na YouTube-u kad si putao, pa kad si imao problem sa kvačilom, kad ti popustilo, pa svašta nešto. Ali vidio sam u retrovizoru, jebote, za malo dam gas pun preko puno linije. Ne, ovo sam uzu Army Shopu, to je od engleske policije. Ali sam namerno, vidiš, morao sam pa slova da prekrižem da me ne jebu. Inače, gde si bio? Sad idem danas iz Mostara, a noć pre toga idem. Ja sam u Banja Luku išao na motosku, a u Mostaru sam prekiče bio. Drago mi je. Kako ti sviđa kanal? Odlično, dobro, super. Kaže, bolje bit ćeš na televizor, ide. Šta? Kaže, lepše bit ćeš na televizor. Nemoj mani. Lišem, evo, vratio sam se u Srbiju i pojao sam peseće pečenje. Idemo dalje! Zapratite kanal kao Strongman.